Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je predstavnicima lokalnih samouprava u Vojvodini ugovore za sufinansiranje određenih infrastrukturnih projekata. Opština Stara Pazova je potpisala 3 ugovora: proširenje toplovoda na Kablaru u Novim Banovcima, obnova kanalizacije u ulici Milenka Pevca u Starim Banovcima i zamenu vodovodne mreže u ulici Kneza Mihajla u Novoj Pazovi. Pokrećemo novi talas poslova u Vojvodini i u delu objekata, posebno u manjim sredinama, u seoskim sredinama, kada je reč o objektima vodosnabdevanja, kada je reč o objektima koji znače uređenje kanalske mreže, zatim izgradnja kanalizacione mreže. To je posebno značajno imajući u vidu da je i država u ovoj godini opredelila kroz razvojne projekte ogroman novac i da su u toku konsultacije kada je reč o izgradnji veoma značajnih objekata u ovoj oblasti. Opština Stara Pazova je uvek spremna da uloži određena sredstva za izgradnju nove infrastrukture, a taj proces mnogo lakše ide kada gradnju pomažu pokrajinska vlada i država, istakao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Veoma smo zadovoljni time, to su pojedine ulice, ali uglavnom se odnosi najviše na zamenu vodovodne mreže koju smo već daleko odmakli, mislim da smo negde oko 60% vodovodne mreže, koja je isto tako iz nekih 60 i nekih 70 godina, i koje su te azbestne cevi koje su jako loše, ali kažem, evo, sa ovim što smo sada dogovorili sa pokrajinskom vladom da finansiramo 50-50%, približićemo se negde oko 70% da je zamenjena vodovodna infrastruktura na teritoriji naše opštine. Prema Mirovićevim rečima, u ovoj oblasti se nikad više nije radilo nego sada, a ciljevi su obezbeđivanje sanitarno čiste vode za domaćinstva i industrijske zone, izgradnja kanalizacione mreže i uređenje atarskih puteva.